Dragi naši gledalci, još jednom dobro jutro svima vama koji ste nam se sad pridružili, polako skuvali svoju prvu jutarnju kaficu. Očekuju nas stvarno zanimljivi gosti i aktualne teme, ali ne zaboravite da vas vikendom očekuju i vredni pokloni, zato ostanite sa nama do kraja emisije. A meni se pridružio u studiju gospodin Nebojša Arsić, koji je predsednik opštine Medveđa. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste ovog ranog jutra? Odlično. Malo rano, ali vi ste ranoranilac. Tako je. Kao i naši gledalci. Evo, da kažemo šta ima novo. Definitivno 2020. godinu je obeležila epidemija COVID-19. Kako je stanje u Medveđi? I evo sada da kažemo da smo nekako na pragu da izađemo iz svega toga putem imunizacije građana. Kako ide, kakav je odziv građana, kako su reagovali građani sada kada se, da kažem, pojavio spas? Potpuno ste u pravu. Znači, imunizacija je nešto što je izlaz iz, znači, svetlo na kraju tunela. S obzirom da nam, evo, već smo 11, skoro godinu dana u borbi sa virusom COVID-19, znači na jednom globalnom nivou. Naša sreća je što imamo, kako pratimo, zbivanje u okruženju. Znači, jedna smo od zemalja koja za sada procentualno najviše obavila tu imunizaciju, što je jako dobro. Jeste. Da li ste videli tekst da smo ispred čak i Nemačke? Juče je izašao taj tekst, tako da svaka čast našoj državi i jedna od retkih zemalja koja može da bira vakcinu. Tako je, to sam to da kažem. Znači, mi, za razliku od mnogih zemalja koji će i veoma teško je doći do vakcine, imamo čak opciju da biramo, što je za pohvalu za naše rukovodstvo. Ono što je jako bitno, mi smo i juče imali jedan jako sadržajan i bitan sastanak u stalnoj konferenciji gradova i opština ovde u Beogradu, gde su bili svi ljudi zaduženi za imunizaciju. Znači, tu je bila gospođa Marija Obradović, ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu, koja je zadužena za koordinaciju imunizacije. Bili su predstavnici Ministarstva zdravlja, bio je gradonačelnik Beograda, gospodin Zoran Radojičić, bila je doktorica Verica Jovanović, VD direktora instituta Batut, bio je Marijan Ivanuša, šef kancelarije Svetske zdravstvene organizacije i još mnogi drugi jako relevantni ljudi od kojih, da tako kažem, koji su maksimalno uključeni da sve to bude kako valja. I tema je bila kako će lokalne samouprave, da tako kažem, mobilisati stanovništvo, kako će stimulisati da što veći broj izađe. Mi smo kao Medveđa, mogu da kažem i da se pohvalim do sada zavidnim brojem ljudi koje je se prijavio, koji se već vakcinisao. Znači, to je cifra negde oko 500 sa krajem jučerašnjeg dana. Pritom smo imali jako velike probleme u poslednjih dve nedelje. Pričat ćemo i o tome. Da. Htjela sam da vas pitam, da li u opštini Medveđa prednjače više, da li prednjači više starija populacija, srednje godine ili omladina? Kakva je situacija s obzirom da znamo da su ljudi preko 65 godina izuzetno ugroženi? Tako, oni su, znači, oni imaju prioritet. Po našim selima su pretežno staračka domaćinstva. Stariji ljudi. I generalno sam zaključila da stariji ljudi nemaju problema sa strahom od vakcine, koja se u poslednje vreme nekako, kako je došla imunizacija, tako se sa druge strane opet pojavljuje i ona negativna priča. Mi kao program i kao mediji, a i vi kao predsednik opštine, moramo da radimo na tome da podignemo svest koliko je u stvari vakcina dobra za nas i koliko vakcina generalno predstavlja jedan vid izlaza iz celog ovog problema. Apsolutno. Ja kao lekar sam i kroz studije učio, a inače sam veoma svesan, znači, da je imunizacija nešto što je jedno od najsavremenijih dostignuća uopšte u medicini. Mnoge bolesti koje su harale čovečanstvom su iskorenjene ili desetkovane pojavom vakcina koje su na milione žrtava proizvodile, tako da vakcina je nešto što je apsolutno spas, pogotovo sada kada vidimo da se i da je ona u stvari jedna globalna bolest, zbog globalna infekcija, i sigurno sam da će da ona urodi plodom. Znači, u svakom slučaju imamo načina, evo, preko elektronske uprave, da e-uprave, da se ljudi prijavljuju. Znate da to, mi smo imali situaciju u našoj opštini da je
da nismo imali, da nam je preko 50% stanovništva bilo bez struje i bez telefonske... Da, evo, pričat ćemo o toj situaciji. To je bila vanredna situacija u Medveđi gde je bio nestanak struje, vode. Znači, bili su neprohodni putevi i donacije. Rekli ste da je veliki deo brdsko-planinski i onda je bilo teže, verovatno, i doći do tih delova, pretpostavljam. Pa tako, mi smo u vanrednoj situaciji, što se tiče COVID infekcije, već jedno od dva meseca. A od 12. januara imamo takođe uvedeno još jednu vanrednu situaciju, tako da trenutno imamo tri neprijatelja. Znači, pored virusa, tu nam se, imali smo negde 13. januara, 13. na 14. januara poplavu u našim nižim predelima, a u višim predelima preko 500 metra nadmorske visine imali smo jednu nesprekidašnju pojavu gde smo se borili sa snegom i ledom, znači bila je ledena kiša koja je zaledila na čitavim kompleksima šuma, voćnjaka i izazvala velike posljedice u smislu čupanja tog drveća, lomljenja stabla. Čitavih, kažem, opet hektari šuma su potpuno, da tako kažem, u ovom trenutku mogu slobodno reći uništeni, o voćnjacima i da ne pričam. Ali je posljedica svega toga bilo i rušenje dalekovodnih stubova, kidanje elektromreže, znači to je na stotine stubova također palo, polomljeno ili pod uticajem pada drveta ili samo od sebe zbog tih niskih temperatura. Ni najstariji naši građani zaista ne pamte ovo, to je nešto što se po meni, po ovome što smo mi znači jednom u 100 godina dešava, ali eto i to nas je snašlo. Bilo je ovako, što vi kažete, nepristupačno stići do ljudi. Jeste, ili vam je neko pomagao? Ko vam je pomagao u tim prilikama? Ali moramo da kažemo da su ti stari ljudi nekako navikli na vanredne situacije. Oni su navikli da, što kažu, kako im je, tako im je, da se bore kroz život i nekako tako su i očeličili. Da se našao neko, recimo, iz grada, pa nema interneta, nema struje, sigurno bi to nekako bilo dosta teže za neku mladu osobu. Ali ti stari ljudi su navikli i tako sigurno se i bore kroz život, hrabro i dostojanstveno. Ko vam je pomagao u tim teškim situacijama? Pa ja bih ovako posebno istakao same naše ljude. Znači, jesu većina staračkog domaćinstva, ali njihova deca i ti koji su to ostali mladi su sa svojim traktorima, testerama. Imali smo situaciju gde do nekog našeg sela ne možemo stići. Na svakih 10-15 metri imate stablo na putu. Znači, to je moralo prvo da se iseče, da se skloni, da se... Znači, u vođenju vanredne situacije mi smo angažovali još pet izvođača pored našeg javnog komunalnog preduzeća koji su u različitim pravcima bili raspoređeni i koji su čistili. Opet kažem, velika pomoć je od samih građana bila. Ja njima ovo prilikom se jako zahvaljujem i pokazali su veliki stepen odgovornosti i veliko strpljenje. Zamislite da vi nemate dve nedelje struju, to je zaista u 21. veku. Da, u gradu ljudi nemaju po jedan dan struju ili vodu, pa im bude onako dosta teško sad u ovom savremenom načinu života. Ali evo ja kažem opet, ti stariji ljudi svaka im časti, to su ipak i većina naših ranilaca su stariji ljudi, oni su dosta hrabri, kroz život idu hrabro, bez obzira na svoje godine i sigurno su vam zahvalni i na toj imunizaciji i na pomoći. Oni nekako se, mala deca i stariji ljudi se najiskrenije obraduju. Tako je, to ste potpuno pravu. A ja ću da istaknem i rukovodstvo opštine Medveđa, znači sve moje saradnike, jer smo mi svi u posljednjih dve nedelje, ali apsolutno od ranog jutra do kasno uveče na terenu. Znači, mi smo iz našeg budžeta izdvojili negde oko 1.200.000 dinara za pakete osnovnih životnih namirnica. Zatim smo kupili također negde oko 1.500 balona sa vodom. Kupili smo 35 agregata koje smo također podelili kako bi ta domaćinstva mogle da koliko toliko spasu to svoju letinu koju su imali u zamrzivačima. Imali smo pomoć i od Vojske Srbije koja je nekoliko dana sa svojom ekipom također sa ekipama EPS-a bila na terenu u raščišćavanju, krčenju tih terena gde su te ekipe trebali da rade. Istako bi i EPS kao, da tako kažem, znači negde uvek je bilo između 10 i 15 ekipa sa strane koje su na terenu. Međutim, površina naše opštine je zaista velika, 524 km kvadratnih,
a dužina mreže je 1080 km. 1000 km. Znači, mi imamo negde oko 700.000 km niskonaponske mreže i blizu 300 km visokonaponske mreže. Tako da, zaista je pred njima bio jedan veliki izazov na jednom velikom minusu na nepristupačnim terenima kada je sve živo bilo lako zakrčeno. Ljudi su se borili i dalje ta borba traje. Mi smo negde došli do situacije da smo od 137 trafostanica preko 100 je bilo van napajanja. Evo ima priliku sad da vidimo i na slikama. Ide ovako, ali jako lepo izgleda ovaj snežni, da kažem, predeo. Lep sneg padne u tim predelima. Ovako slikama deluje malo idilično. Jeste idilično, ali boga mi kad nema struje i vode, to baš i nije, da kažemo, idilično. Kažite mi, evo, preći ćemo na, sigurno, ta borba i dalje traje, je li tako? Tako je, sada treba stići do svake kuće sa strujem, znači taj niskonaponske mreže će sada da krenu da se rade, ali u svakom slučaju očekujemo da će to da u najbližoj budućnosti, znači u narednih par dana, da dođemo sa strujom do svake kuće. Jeste. Da kažemo i jednu jako lepu stvar, a to je da je Hilandar podelio paketiće. Da li ima i koliko ima deca u Medveđi? Pa ima, naravno. Znači, deca su naše najveće bogatstvo i mi sve što, znači uvijek budžet koncipiramo, gledamo da to bude u službi mladih ljudi i u službi naše dece. Imamo veliku podršku i Srpske pravoslavne crkve. Znači, eto, spomenuli ste Hilandar, koji, kao što znate, je od prošle godine malo više ušao u našu opštinu. Mi smo u neku ruku, recimo, kao neki metoh manastira Hilandar, s obzirom da će u toku ove godine krenuti s radom i taj sve pravoslavni kamp u Sirinskoj banji. Tu već je dve, u stvari sad će da bude treća nekretnina koju je Hilandar kupio sa ciljem da se te vile koje su dugi niz godina napuštene rekonstruišu i da tu dolaze dečica iz pravoslavnih zemalja. Eto i sada su za Božić podelili paketiće. Znači, bio je gospodin Miloš Stojković, povereni Hilandara, koji je jako puno uradio za našu opštinu, zajedno sa predstavnicima kompanije Cargo, koji takođe izuzetno misle na nas i stalno nam pomažu. Takođe bih istakao i našeg vladiku Arsenije, koji takođe našu dečicu nikad ne zaboravlja. Znači, svake božićne i uskršnje praznike, a i preko toga se obavezno dele i paketići i školski pribor i pomažu se višedetne porodice. Tako da je to nešto što nam dodatno dodatno pomaže. I sigurno da vas u budućnosti očekuje još mnogo lepih stvari. Da kažemo, evo za kraj, imate potpisan protokol o saradnji sa Bogatićem, je li tako? Pa ovako, mi smo, evo za ovih, da tako kažem, u prvom mesecu ove godine u januaru imali izuzetno, mi smo kao opština imamo veliki broj prijatelja, ali smo samo u posljednjih dve nedelje sa tri opštine napravili tu blisku saradnju. Naime, 13. januara, znači u predvečerje naše srpske nove godine, nama je u gosti bila i ministarka Marija Obradović, gde je ona pristupila potpisivanju jednog sporazuma o razumevanju i saradnji između opština Medveđa, Lebane i Bojnik, što je ovako nešto što će sigurno u budućnosti uticati na brži razvoj sve tri opštine. Mi smo u stvari naslonjeni jedni na druge. Tu opštine koje su susedne, koje zajedničke probleme rešavaju zajedno, tako imat ćemo u budućnosti jako mnogo tih tu i turističkih projekata i svega ono što će ići na obostrano zadovoljstvo i u razvoju sve tri opštine. Zatim smo sa opštinom Bogatić imali, potpisali pre nedelju dana takođe jedan protokol o saradnji. Ja bih se njima i zahvalio na 25 tona brašna kada su oni u medijima videli šta je našla opština Medveđa. Oni su odmah, zahvaljujući isto... Nekako svi misle na vas i svi žele da vam pomognu. Očekuju vas lepe stvari. Ja bih vam poželjela sreću u
borbi sa vanrednim situacijama, borbi sa raznim životnim nedaćama, da vam imunizacija ide od ruke, što kažu, kao što je krenula, da sva deca u Medveđi dobiju sve što im je potrebno. Ovim putem pozivamo sve ljude, znači ne samo u Medveđi, okoline Medveđe, širom Republike Srbije, pomozite našim građanima, pomozite deci, jer gospodin Nebojša izuzetno dobro radi svoj posao. Želim vam puno sreće u daljem radu i da kažem, eto, pozvali smo sve da pomognu koliko mogu. I da kad izađemo iz ovoga, svi dođu i da uživaju u lepotama Medveđe, Sirenske banje. Da doživite ovu idiličnu sliku koju ste videli jutros kod nas. Hvala vam, gospodine Nebojša, i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, a mi idemo da pogledamo kako nas vreme očekuje. Vraćamo se u rano jutro.